Otišao ciganin u kuću, napadnje veče, eto tako nalutao, pa su ga lepo ugostili, dali su mu banicu, a kad je krenuo, dali su mu i banicu da ponese svojoj dečici. A on zahvalio tako što je rekao da na godinu da bi se rodi 100 čila žito. A deda Anta Đaninski Filipović bio je terzija. I on je išao od kuće do kuće i šio ljudima odevne predmete. U jednoj kući su bile dve ili tri snajke koje nisu između sebe razgovarale. Pa kada su kuvale pasulj, onda je jedna došla pa je solila onaj pasulj, pa je ušla kasnije ona druga pa je i ona solila pasulj. A deda Anti se nije jeo pasulj posan, pa iskoristio priliku pa dohvati iz onoga so, pa i on stavi u ono grne šaku soli. Kad je došlo vreme ručko, domaćica probala pasulj, pa rekla, lele, ono kao bilje ne može da se jede slano. A deda Anta je toliko bio dosetljiv, pa kaže, de ne sećirajte se, imate kokoške, vidim imate jajca. Ti za čas će raspržiš prženo, pa će jedemo. Ja ne sam probirljiv. Nije tražio banicu jer je trebalo dugo da čekam.